Dragi moji, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Estradne vesti. Moje ime je Teodora Milić, a šta smo vam to novo pripremili za danas, saznaćete u narednim minutima. Pevačica Neda Ukraden održala je spektakularni koncert u prepunoj MTS dvorani. Naša ekipa je bila na licu mesta, te vam donosimo najzanimljivije kadrove. Neda Ukraden održala je solistički koncert u MTS dvorani. Popularna pevačica pevala je zajedno sa svojom publikom velike hitove koje je snimila u svojoj nekoliko decenija dugoj karijeri. Kako je interesovanje za njen koncert bilo ogromno, zakazala je još jedan datum. Pre samog koncerta Neda je dala izjavu za medije. Jedva čekam, pravo da vam kažem. Proba je divno prošla, toliko sam srećna. Da vam kažem, otpevaću večeras neke pesme koje nisam inače pevala i ne znam, iz mene nepoznatog razloga jer imam vjerovatno bogat repertoar pa ne mogu sve doći pesme, ali ove su toliko divne, toliko zaslužuju ovakvu jednu binu, jedno mesto, jedan grad, da mi je strašno drago da mi se pružila prilika i moram da se zahvalim domaćinima dvorani MTS, fantastičnom muzičkom timu koji je, vidjet ćete, ako imalo ostanete na ovaj koncertu, to su toliko vrhunski muzičari. 20 ljudi je na pozornici, svi svaki na svoj način zaista maksimalni profesionalci i vrhunski muzičari i te pesme zvuče, verujte mi, meni koja sam veliki profesionalac, zvuče mi nekako bolje čak nego originali ili sa CD-a kad slušam, da čovjek ne poveruje koliko su to lepe pesme. Žao mi je da ih niste imali prilike često slušati iz nekog razloga, one su marginalizovane u našim radio stanicama, ali ja se nadam da će ljudi koji su naravno ispunili ovu dvoranu kao što vidite i sami, da su došli upravo rukovođeni tom nekom ljubavlju. Neda je potom pred punom dvoranom izašla u elegantnom modelu sa šljokicama i perjem, a publika ju je dočekala ovacijama. Spektakl je otvorila numerom I gde god bio, a dvorana je bila popunjena do posljednjeg mesta. Vredile su sve ove godine borbe, truda, napora, padanja, ustajanja, odustajanja nekad od svega toga i zaista mogu da kažem veliko hvala jer ja nikad u životu nisam sanjala ne samo o tome da ću biti samo pevač nego ovako dugotrajno karijeri. Veoma sam zahvalna zaista ljudima sa kojima sam radila jer zahvaljujući pesmama ja trajem, ali i zahvaljujući svojoj energiji, trudu, radu, naravno i profesionalizmu. Ali slušajte, bez pesama pevač ništa ne znači. Tako da, hvala svim autorima koji su dio mog profesionalnog uspjeha, ali naravno moje porodice, prevashodno moje kćeri, mojim roditeljima divnim. Uostalom, čućete i neke pesme koje sam baš njima posvetila. Ja sam neko koje je starog kova iz tradicionalne porodice gdje se poštuju otac i majka. I divna pesma ima i o majci i ocu, a tu ocu nisam nikad pevala nego tada te 97. godine na Budvanskom festivalu. Pesma koja zaslužuje zaista da se izvede jer je maestralna. Pesma koja ne bi San Remo se postidio. U svakom slučaju ovo je divno mesto, divan prostor, divno vreme. I evo još jedan put hvala MTS dvorani, hvala mojim divnim saradnicima.
i Siniši Medić. Hvala moje porodice prije svega. Ovo sjajna kreacija je delo Demode Couture, odnosno našeg Borisa, koji je za dva dana. Znači, mi smo se prekiče dogovorili. Sasvim u nekoj drugoj kreaciji i sinulo nam je nešto drugo. I evo, kao što vidite, na meni je. Šta su rekli unuci sad kada su vas videli? Jo, baba, kako si lepa! Specijalna gošća koja je izazvala oduševljenje publike bila je Ilda Šaulić. Zašto ide sreće ti, nije valjda da si ljud, mili Bože, zar je sve? Neda je do sada snimila preko 20 albuma i održala na hiljade koncerata širom Balkana. A da će ovaj spektakl ostati upamćen, svedoči oduševljenje brojne publike. U današnjoj emisiji ugostili smo popularnog pevača Peđu Jovanovića. A o čemu smo to razgovarali sa njim, saznaćete u narednom prilogu. Hej ti, moja slaba tačka, jedino si ti, si u tebe noća zgledaju, hej ti. Prezadovoljan sam zaista, sve pesme se slušaju, svi spotovi se gledaju, komentari su maksimalno pozitivni, neke pesme su se već izdvojile i postaju ozbiljni hit. Evo već je jesen, a tebe još nema. Sigurno si negde, no ljubav srela. Prošle godine, to jest pre, u novembru, prošle godine je bilo 7 i 1 u decembru, 8 ukupno koncerata je bilo. Jako mi je drago što publika u Hrvatskoj je takođe prihvatila te moje pesme, te kavere i to, i da to slušaju i da vole, i da sam u Lisinskom već rasprodao dva koncerta i treći je u prodaj. Znači 25. i 27. mart i 14. april se vidimo u Lisinskom. Danju te volim, noću kune, gde si mi sada kad razume. Čaše pune, a duša mi žena, jedina si bila svega vremena. Nisam iskreno, nisam znao šta da očekujem. Nekako za taj jedan Lisinski sam otprilike verovao da će to da bude dobro. Nisam bio 100% siguran da li je to još uvek, da moja priča je dovoljno jaka da napunim jedan Lisinski, ali to ispostavilo se da je to mnogo bolje nego što sam mislio. Imamo u planu da radimo veliki koncert u Sarajevu. To sad je još uvek u nekim okvirima planiranja, da vidimo koji prostor, šta, kako, ko će nam biti saradnici. Planiram veliki koncert u Skoplju i u Ljubljani takođe. Zaboravio sam sigurno nešto, znači svakako se planira i koncert i po Srbiji, Kragujevac, Kraljevo, gde sam već i imao jako uspešne koncerte, Niš. Niš možda bude na leto, ne? Letnja tvrđava, ili tako nešto, neki lep prostor. Hej ti, moja slaba tačka, jedino si ti. Svi u tebe noća zgledaju, hej ti. Samo s tobom ja sam besmrtan, hej ti. Više si od ljubavi. Puno vam hvala na pozivu i uvek ću se vrlo rado odazvati. Hvala svima.
korak po korak i došli smo do samog kraja. Nadam se da ste uživali, a naša ekipa vredno radi te vas sutra izveštavam o najnovim vestima.